Počinjam novi vlog u Beogradu, stigla sam sinoć kući, upravo sam ustala, možda prošlo 5 minuta, tako da sad idem do frizera, zato što moram da ofarbam kosu, pošto nariče ni našta, izgledam kao da ne kažem šta. Jedno čekam da se dovedem u red, izgledam kao normalna osoba opet. Samo da vam se javim, došla sam kod moje Branke, nije bilo 100 godina, kosa mi je izrasla ko nikada i ofarbali smo se u najlepšu boju na svetu, najprirodniju boju koja može da se izvuče, koju samo Branka može da izvuče, ovom garantujem. Ne samo kod nas inače, nego inače u svim salonima kojima sam bila, da li je Francuska, da li je Italija, da li šta god, ova boja ne postoji nigde drugo i niko ne ume da mi je izvuče. Ispala je danas specijalno lepo. Hvala, mnogo mi se sviđa, ništa. Tako da ostavit ću vam broj od Brankinog salona obavezno dole da možete da se javite ako želite. Ona može da im zvuče bilo koju boju, bukvalno. Ja ovdje već dolazim 500 godina i jako sam zadovoljna i doživotno ću dolaziti kod Branke zato što je ovo najbolji salon na svetu, po mom mišljenju barem. Tako da sad sam sveže ofarbana i mogu da nastavim normalno sa svojim boravkom u Beogradu. A da, kažem, ostavit ću vam broj da eto, podelim sa vama gdje ja idem, gdje se farbam, to me uvijek pitate, milion pitanja i postavljate, tako da napokon znate odgovor i pitate me kako mi je kosa tako duga i lepa. Eto, to je sve zbog Branki, zbog toga što se ona brine o mojoj kosi. Ja ovoliko snega nisam vidjela u posljednjih 100 godina, naročito ne u Veneciji. Tamo je sunčano, to je grad na moru. Vi ne shvatate koliko je meni sad ovo čudno što je ovoliko snega. Pokušavam da se naviknem, što negore svega uopšte nije toliko hladno koliko sam očekivala. Bolje što ima sunce ili što god, ali lepo je vidjeti sneg nakon toga što sam bila na moru, pošto Venecija je grad na moru, bukvalno nikad nema snega tamo, iako i tamo bude hladno, ali ono, ne pada sneg jednostavno i nema leda i nema svega toga. Jedino što sam za malo pala 50 puta, ali ako to zanemarimo, baš volim sneg. Tako da pokušavam samo da ne padnem. Inače, ovo je baš zimska idila koju nisam dugo vidjela, vidjela sam samo na slikama. I gledam da mi se drvete nešto ne padne na glavu. Inače, pogledajte, bijela bundica, bijeli snijeg, pravi se Snežko Berić, sad kad bi sela ovdje snijeg nikome ne bi ni prepoznao. Gdje su kuce, koko? Pa! Gdje su kuce? Gdje su drugari? Pa gdje su? Gdje su kuce? Gdje su kuce? Si gledala kuce? Jesi, gdje su? Gdje su kuce, koko? Na tvoj livad? Se ljutiš mnogo? Se ljutiš? Da. Se ljuti kokola? Pa gdje su kuće? Ima da ih zovemo. Ajde zovi kuće. Kuće, gdje ste? Zovi. Kako ih zove kokola? Kaži avav avav. Avav. Kako ih zovemo kokola? Tako ih zove kokola. Tako ih zovemo ih. Poludeo sam. Poludeo sam. Poludeo sam. Poludila sam kuće na moje livadi. Sram ih bilo. Sram ih bilo kuće. Sram ih bilo kuće da moje livadi tamo izađu bez mene. Sram ih bilo. Ni poruku da mi pošalju. Ni da se javu. Sram ih bilo. A? Kakve su to kuće? Bezobrazne bre? Bezobrazne. To su sve fake prijatelji. I došao je red da vam pokažem šta sam dobila za rođendan. Ko nije video na storiju imaće priliku ekskluzivno da vidi u ovom vlogu. Ovo mi je od Le, ova paletica Too Faced Dream Queen se zove. Koji od sebi ima 24 boje plus ovih 1, 2, 3, 4 sa strane. Lea je naravno došla da se javi, mora se pohvali. Ovo je jedna od najlepših paleta koje sam ja u životu cijelom svom vidjela. Ja sam ju bavila. Da. Zato što ima moje omiljene boje, roze i brown boje i ima shimmer plus ima mat senke, što je jako bitno kad se šminkam da ima kombinacija to dvoje. Ja sam... Što se praviš tu kao neka piramca? Goti stomak. Vrlo je bitno, ima mat senke, fazon riba se nije našminkao u životu. Ono, svaki put plaćaš profesionalnog šminkera 50 euro. Pa nije da nije sekao. Da se vratimo na moj poklon, pacova ćemo ignorisati, iako je dobar bio i uzem ovaj divan poklon. Ne znam da li vidite koliko su ove boje savršene, ali ja sam s njima presrećna
i baš su u Christmas fazonu, mada iskreno ove boje možete kombinovati za leto i za zimu. A inače pakovanje toliko lepo izgleda kao knjiga, tako da ga ja držim ovde i za ukras. Mnogo lepo izgleda. Uz to sam dobila još tri stvari, sad ću vam pokazati, samo da ih uzem odavde. I svi su na istu foru s ovim labudovima. Ovo je sjaj za usta, koji je ovoj lepoj roze šimerastoj boji. Savršenoj boji, Pink Swan se zove, mnogo je lepa boja. Imamo ovu malu verziju Better Than Sex i imamo ovaj fix i primer spray Hangover 3-in-1 i sve je u roze boji, što je toliko slatko. Tako da ovo je odlično. I u 108 Plus dobila neseseru koji se sve to stavlja, koji takođe sa temama labudova. 599.99. 999.99. Tako da ovo je poklon od moje sekane i čak i kutija bila prelepa, evo tu se vidi. Sljedeća stvar jesu akcizme koje su u ovoj kutiji ovdje, dok ja dođem do nje to će potrejati. To sam dobila od mame i tate. Jako sam željela roze akcizme i eto, mama i tata su uslišili moje želje, što je divno. Dobila sam ih u ovoj savršenoj, ali najsavršenijoj. Bukvalno nemam pojma. Ono Lea kad se pokaje što je dala para na moj poklon. I ove akcizme su najsavršenije akcizme svih vremena. Ako vidite neke lepše od ovih, javite mi, ali ja sam toliko srećna s ovim čizmama. Baš sam ih zamišljala u ovoj boji i apsolutno su preslatke, imaju mašnicu nazad, tako da njih jedva čekam da nosim. I kratke su, ja ne volim dugačke akcizme, baš sam ih i zamišljala ovako kratke. Tako da neću ih nositi po snegu jer ne želim da ih... želim da ih čuvam jer su apsolutno princess i najlepše su na svijetu. I još jedna stvar koju sam dobila kad sam došla jeste ova Pandorina narukvica. Ako ste gledali moju wish listu video, znali ste da jako želim Pandorinu narukvicu. Uz nju sam dobila ovaj privezak na kom piše love. Toliko je lepa narukvica, toliko sam se obradovala. Nju su mi kupili baka i deda. I ovdje ima još prostor, ima mnogo prostora za privjeske i jedva čekam da tu slažem svoje uspomene i da dodajem privjeske, mada ona već ima, evo kažem, nekoliko, a naročito ovaj love mi je omiljen, ovo srcu lence, tako da ja sam apsolutno presrećna i šta da vam kažem, ovu kesicu ću čuvati kao dekoraciju u sobi, pošto oni imaju najlepše kesice s ovom predivnom mašnicom ovoj roze boji. Tako da, eto, to je nešto od poklona koje sam dobila sad kad sam došla kući. Bukvalno sam beskrajno zahvalna svima što su slušali moje želje sa wish liste i što su apsolutno ostvarili moje želje koje sam imala. A sad evo, čim sam došla kući i došla sam na raspust i to nema meni odmora jer Miš me odmah uposlio, treba da snimam sa njom. Tako da ću se sad našminkati da bih mogla to s njom da snimam. Bila sam da se farbam, to ste vidjeli, a onda imam nokte u 3:30, pre toga treba da jedem i šta već ne, treba da editujem nešto verovatno, vidjet ćemo zašto uopšte imam vremena i šta stignem da uradim. Tako da sad ćemo se našminkati, sad ću bukvalno samo maskaricu i neki mat karmin. Pa mogu su Huda Beauty, sad ću vam pokazati koji stavljam najviše u posljednje vrijeme. Nije wipey, nego... Evo ga, ovaj, Venus. Njega stavljam najviše u posljednje vrijeme, u ovu boju sam se zaljubila. Ovo znam da mi izgleda isto kao i svi moji ostali nude mat karmini, ali ovaj je trenutno moj omiljeni. Usta sam još uvijek malo naduvena. Pa dobro, Lea, pretjerala si sa implantantima. Malo sam. Dobro, rekla sam ti nemoj toliko da ih previše uradiš. A što sam malo dopadila, vidiš kako mi je bilo krivo ova strana, sad više nije. Sad si se tek iskrivila kao patketina. Sad mi je top. Gusko je raspala. Osjećam se top. Ljudi, ukoliko želite da uradite nešto za sebi, ja to potpuno podržavam, potpuno preporučujem. Osjećat ćete se top. Malo doradi tu još malo. Tu mu gurni jedno još 3 kubika. Ne, ne govorite to, sad više ne osjećam top. Sada moram još da se doradim da bi se osjećala top. Pa tu, malo, samo tu još... Barem tu još pola, a ovdje jedan kubik ceo. A tamo ne moraš s druge strane. Urešte nam je za moj pupa. Na šta ne. Bar da te neko hoće, bar da se udaš, da se sotarasimo, nego ni to. Moram bogato da se udam, ljudi. Pa to svi moramo, bože. Kad nađeš nešto, javi ako taj ima druga brata ili rođaka ili slično sa mene. Brat. Hvala, super divno. Nešto mi se inače sekana prolepšala, ne znam što mi se desilo. Izlazi iz puberteta i evoluiraće iz ružnog pačeta u labuda. Napusti ovu sobu, napadit ću ti ovo što sam...
Ja sam se upravo sredila da bih došla ovde i radila za moju sestru koja mi je uposlila i rekla mi da kitim Jelku dok ona to snima jer ima više materijala za vide, tako da trebala sam i ja da joj malo materijala dodam. Ona se tamo izležava like a boss, upravo ćete to da vidite, sačekajte. Ovo je vrlo bitno da vidite šta radi Lea dok ću ja da se trudim ovde da radim naporno fizički posao i da stavljam ukrase na Jelku. E, nema kopira. Evo, pogledaj kako sedi, pogledaj kako sedi. Baš ti je neudobno, baš mi je krivo. Iskreno, ni koliko mi ne deluje nešto sad tu preentuzijastično. Koliko što misliš? Prvo, mi da radimo za Lane kanal, koliko fazonu spavam? Bukvalno fazonu spavam, izdaću vam fakturu svima kasnije. Ja sam najveća zvezda, tako da... O, njuškita, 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 moja mala njuškita. Mi se samo pogledajte vi šta mene čeka, sve ovo. I ove dve kutije, jel te, i cijela ova Jelka, tako da što se prebacim na posao kao pepeljuga, to ću pre da završim. Bilo, šta ti bilo? Šta ti tamo stojiš? Kivu i čaleta koji ti seru i decu koje te... Novu decu! Ja hoću se javiti na telefon! Zvoni telefon, najde čao! Ja hoću se! Jedemo puslice! Znači ja ih jedem, neću ostati ništa ni za koga. Juče ih je mama kupila u Sloveniji, dva pakovanja. Ja sam jedno već završila. Tako da, ako volite pusice... Imaš mi pomažeš divno, raspada se ovde Jelka, ukrasi, sve pada, ali ona jede pusice. Ona jede pusice. Nešto se najviše raspada od svega? Ja. Ti. Tako da ću ti. Sveka, daj, si našla pogotovi devčka? Ne, a ti? Ja jesam. Nemoj da lažeš nesposobnjakovićko. Gore si od mene. Svega patike da nisam našla pogotovi devčka. Sponzorišite majka i otac, sad je prećao. Želim sam od uvijek u životu da naučim lijepo da namigujem. Onako kao cute i da se snije onako za Instagram kao... I onako... Ali nemoj lijepo da naučim. Uži si cringe, nisi cute. Malo pre se sjećate da se Leo motavala oko Jelke, pa sad se odmotava pošto se pogrešno uradila. Došle ono što treba da ide u utrnicu ovde. Ljudi, znate onu srpsku izreku kada vas Srbi nosu, znači da će neko da vas bije. Pa ja ću da se te bijem. Kada bude pogledala ovu Jelku, mislim da će se šlogirati onako. Jo, Lea, ovo je skandalozno, majke mi. Mama! Gde se utiče ovo? E, samo da vam kažem da je mama me pozvala da idem ovu vrelu supu, ispekla sam jezik, nepce, usta. Bukvalno spržila mi je usta da ne bi mogla više s njom se svađam. I to je rekla tri put, kao supa je gotova. E, samo ću vam pokazati sada, da mi samo vidite. Skroz je crven, ispekao se potpuno. Znači, sad ćeš ga držiš ustima ostatak dana. Potpuno, mama je uspjela napokon da me učutka, hvala mama puno. Ne osjećam jezik, bukvalno peče, tako da, ne znam, javit ću vam ako još uvijek imam jezik malo kasnije. Ljudi, ja sam se prvo vratila kući i bila sam u prodavnici da kupim ovu tortu za neko sutrašnje snimanje. Ispostavila sam da kupila pogrešnu tortu, ali barem ću ja ovo da pojedem, volim ovu, ja volim tortu. I sutra se inače snima jedan specijalni video koji vi volite. Ovo je igračka fićina, ne znam, zapitala sam se šta je ovo posvetila fićina igračka. Išla sam da radim nokte i vidite kako su lepi. Htjela sam da vam pokažem, mislim vidjet ćete sigurno na storiju, ali eto da vidite i u vlogu malo, ko ne gleda story, toliko i ne prati. Malo sam ih skratila, su mi oni bili predugački, izrasli su previše, tako da, uradila sam hrom. Samo se javim od kući, mama me pljuje, već 20 minuta me pljuje, ja sam se izvinjala i sad sam pokušala, ali me ona pljuje pošto sam pogrešila i nisam kupila tortu koju je trebala i koju ona zamislila, tako da sad sam se snuždila ovdje u kuhinji, moram još nešto da pojedem, da se utješim, poješ one puslice što je rekla da ostavim nekome, neće ostaviti nikome, poješ sve puslice, znači... Inače vidite kako su mi lepi nokti, znači ja sam oduševljena, radili smo hrom, to sam počela da vam govorim pa me malo iznervirala. Vidite kako su lepi, kad bi se još fokusiralo bi bilo divno. Ove roze, malo za promenu pošto stalno radimo baby boomer, pa eto kao da bude malo drugačije. Inače ovo je mojih ruku delo, ova Jelka, ja sam je danas kitila ceo dan, čekali su me da dođem da okitim i to za Lane video, ali nema veze, ja volim da kitim Jelku, pogledajte kako je lepa. Umetnički izgleda, ali to je samo zato što sam i ja okitila. Imamo dole dva sneška, ovo je novitet, ovo ranije nismo imali, baš su lepi. Seljančura, ne znam da upali lampice. Šta? Mama mi rekla sam seljančura, ali vi mi napišete u komentarima da nisam, branite me. Seljampica će biti za novu godinu, ne sad. Da, da. Htjela sam kažem ljampica. Tijekao sam nakrivio ovaj vrh, kako izgleda kao moj život. Kriva li daj stoji? Možete se, moram pomoć ovo, stavite ovo peglu. Držim se.
Čekaj, ovo je ovaj vlog, pošto Sara snima trenutno. Ajde. Pa javi se. Aha, znači snima. Gde si, Saro, šta radiš? Ej, gde si, Luka, kad se vidimo? Ajde sad do lepi, molim te. Znaš ti koliko imam stvari za jelo ovdje? Ej, kad si se završila fakultet? U maju. A ako ćeš imamo kod Luki u Londonu i junu? Dobro, ajde prije toga da Luka dođe kod mene u Venciju. E, pojačaj ga malo, Lea. Pojačaj do kraja. Propati telefon. Čekaj, kad da dođem u Venciju? E, imam jednu nedelju koju bih mogao da dođem u Venciju. Kada? Dođem, molim te. A kad ti se završao? Ajde, dođem krajem marta, jel sad možeš? Može. Luka. Ćao, Luka. Gde si, Saro, šta radiš? Evo, evo, snimam vlog, pa da snimim tebe za vlog. Jo, pa zašto? Zašto to radiš, ljudi? Zato što si prelep, pa da te svi vide, pogledaj. Mogu ja da kažem, no, Saro, ja ću se upiškim ljudi svakog trenutka. Koga briga za tebe, Luka, znam šta kosu, pa sam da ubio lep. Sreće je kada ne ponesem njene trepavice iz Venecije i ovde me sačekaju ove, ovo su me omljene trepavice, tako da ću ih ipak imati, ako sam mislila da ću morati idem da kupim sad odmah. Ovaj, imam Vortex, znači broj je 1, ove su mi definitivno omiljene. Ja se, mi je jako žao što se Lea dere, ali nadam se da vam to ne smeta. Inače, stvari, nisam ništa ponala, bukvalno ponala sam beauty blender, eto, ovo sam ponala, čudo koje mora se opere. I ponala sam moju divnu paleticu Huda Beauty koja ima sebi prelepe boje, plus je jako lagana za pakovanje zato što je mala. Tako da ne mogu nositi svuda, moram da mi otvorim, vjerojatno ste vidjeli nekad na Instagramu, na nekom storiju ili slično, ali vam i nikad nisam kao baš ovaj pokazala boje u njenom videu ili vlogu ili slično. Ova je Mauve Obsessions, bilo je jako teško da izaberem koji ću od onih silnih koje tamo sve postoje u Sephora, ali sam izabrala ovu jer je apsolutno prelepa i ove boje su meni baš divne i za jesen i za zimu, tako da sam ponala nju od svega što imam u Veneciji, samo sam ovu paletu ponala sa sobom. Došla da me smara. Kad se ne depiliraš 7 meseci pa teško navlačiš pantalone, ne mogu da se navuku preko tvojih dlaka, šalim se ljudi. Što navlačiš pantalone na gore? Da je mogla da navučem čarapu, onda pantalon preko. I da to je bilo sve za ovaj vlog, ja sam sad kod kuće, uzet ću samo da ga editujem, da ga vi gledate što pre. Eto, to što znam da volite moje vlogove, naročito kad tek dođem kući. Tako da, ovdje ćemo da završimo. Ja vas puno ljubim i volim i vidimo se sutra u narednom vlogmas videu. Ćao!